druže, ali moram da čuvam Lili. A ti verovatno ne želiš da... Da li se šališ? Sjajan sam s bebama. Odmah dolazim. Javljujem se. Odjavljujem se. Mama kaže da prvo moramo da je nahranimo. Evo, stavi u stolicu za hranjenje, ja ću doneti njenu hranu. Otvori širom usta, Lili. Evo stiže avion. Dobro, malo turbulencije. Čekaj, pusti mene da probam. Izgleda da ne želi da jede. Ona je samo beba, Klajde. Možemo da je nateramo da jede. Koliko teško to može da bude? Znaš, čitao sam u knjizi koja se zove Hrana za bebe, da ako pokažeš da ti se sviđa hrana i njoj će se svideti. Zašto si ti čitao knjigu o bebama? Čekao sam da uđem kod svog terapeuta. Njena čekaonica ima odličan izbor štiva. Pa nemamo šta da izgubimo. Lili, piletina i sos. Zar ne zvuči ukusno? Lincolne, zašto se na nalepnici nalazi pas?